I evo nas ponovo sa vama, ali se sada slikom selimo na Ado Ciganliju. U toku je dodela ideja, nagrada, pa hajde da se uključimo i da vidimo kako izgleda. Ćao svima, mašu čarolijanci. Da li imamo nekoga ko će izvući, Blažo, da li imamo nekoga ko će izvući umjesto naših stewardesa? Pa možemo jednu devojčicu ili dečaka. Hoćemo dečaka? Evo ga dečak. Možemo. Da vidimo kako se zove ovaj Delija. Bravo. Molim vas aplauz za ovog čarolijanca, narode. Da vidimo kako se zoveš, sine. Matija. Matija, koliko godina? 6. Matija ima 6 godina. Koliko dugo pevaš u čaroliji? 2 ili 3. Ne. Svaka čast. Matija, ti si zadužen da izvučeš za gledaoce televizije Pink srećnog dobitnika. Ideja nagradne igre Sreća doleće uz proleće. Matija bi mogao i vaterpolo ili recimo neko plivanje da trenira. I još jednom za gledaoce televizije. Podeljeno je preko 1,5 miliona talona. Molim vas aplauz, narode. Do sada smo podelili... Narode, aplauz da nas čuju na televiziji za čaroliju i za ideju. I evo Matija izvlači dobitnika, da vidimo. Tražio je svog tatu. To će biti 42. listić. Da vidimo da li je to tvoj tata. A ne, moje jedna je majka. Gordana Mišković, mesto je Mol. Čestitamo, Matija. Gordana Mišković, bravo, sve čestitke za nju. Hoćemo dalje. Može. Hvala. Plivaj. Evo koleginice, izvolite. Još jednom da kažem, pravo učestvovanja u drugom kolu imaju svi potrošači koji su u periodu od 21. aprila do 1. maja u nekom od ideja objekata potrošili minimalan iznos od 1000 dinara, popunili talon svojim podacima i ubacili u naznačenu kutiju u jednom od ideja objekata u Srbiji. Blažo? Malo je nečitko, da li je Jocić ili Jokić. Uglavnom, mesto je Subotica, svi su podaci tu. I broj telefona i broj lične karte. Imamo mi i članove posade koji sve to proveravaju, kabinsko osoblje. Možemo dalje. Natalija, hor je spreman, kad će hor da peva? Evo. Neće još, jel? Dobro, izvučimo. Možemo da izvučemo još jednog dobitnika. Da imamo da li si našao... u televizijskom prenosu. Da imamo da li je Matija našao svog tatu. Pa. Nisi. Jedino ako ti tata nije Marija. Marija, opet prezime malo nečitko, uglavnom 11.000 Beograd, braći Jerković 113. Marija, čestitamo. Bravo. Možda nije nečitko. Možda ti samo malo slabije. Dobro, nema veze. Možda bi trebao da uzmem naočare. Možda. Pozdravim još jednom oni koji nas prate putem televizije Pink. Svakako da ćemo se kasnije ponovo uključiti. A poziv za sve stoji da dođete na Ado Ciganliju. I evo nas vraćamo.